A sada, meni najdraža rubrika, Biser nedelje. Ovde će biti nekih vesti koje možda nisu najsvežije, ali bila je zimska pauza, pa smo onda uzeli ono što nam je jeli, odvuklo pažnju tokom januara. Krećemo od mesta broj 3, na njemu Telegraf RS. Oni su bili potpuno zaprepašćeni, dakle, sad kako bih rekao, neznanjem, neobrazovanjem Ane Korać, učesnice jednog ovog realitija Zadruga. I ona kad je gostovala u Amidži šovu, netačnim odgovorom na pitanje iz opšte kulture sve je šokirala. Radilo se o pitanju kada je počeo prvi svetski rat, na što je Ana odgovorila 1389. godine. Da, novinari Telegrafa pišu, dobro je poznato da je prvi svetski rat počeo 1941. godine. Mislim da je situacija u novinarstvu trenutno takva da potpuno isti tipovi intervjuišu ove koji su u zadrugama i parovima. Nema nikakve razlike između njih, ni obrazovanje, osim što je malo lepše što su unutra od ovih kao novinara. Ali nemojte se razmetati poznavanjem iz oblasti opšte kulture ili obrazovanjem, da kažemo, to nije vaš fah. Idemo na mesto broj 2. Želim da posebno pozdravim Dragana Đilasa i njegove tajkunske medije i da im poručim da Srbija nikada neće priznati kao što on predlaže i nikada neće prihvatiti njegov predlog. Ok, ovaj drugi deo ćemo da ponovimo. Ok, ovaj drugi deo nećemo da ponovimo. Znači, to je kad mnogo dugo kontrolišete sve medije i kad niko ne sme da objavljaju ono što mu nije odobreno, vi potpuno zaboravite da kada ste uživo i kada tu ima neke televizije i nekih novinara koji ne primaju naređenja od vas, prosto ne možete onda tek tako da kažete ovo se nije desilo. Desilo se, dakle, videli smo da je ovaj dečko tupan davno još, on to pokazuje s vremena na vreme, za slučaj da ste posumnjali da nešto se... Da, da, ne brinite ništa, Marko Đurić je jednako tup kao što je bio. Međutim, to je... Ima jedan čovek tuplji od njega. Jedan ozbiljan zlikovac koji vodi najveći grad u ovoj zemlji. On ga vodi nezvanično. Zvanično neki drugi tip pobedio na izborima, to se tužna priča. Nini, da. Kako ste znali da je Vesić? Dovoljno je bilo da kažem ima jedan koga niko ne voli, vi biste odmah znali ko je. Da. Šta meni kod njega najviše smeta do sada, to ste valjda i naučili, smeta mi to što laže. Ok? Sve drugo mogu da podnesem, ali to što laže i to način na koji on nas laže je zaista onako ponižavajući da se baš osjećamo kao gnjide. Mi, a u stvari je gnjida on. Pogledajmo mesto broj 1. To s čime sam posebno ponosan, i to zaista mogu sa ponosom da kažem, u narednih 5 godina zasadit ćemo 1 milion stabala. Ima li mesta u Beogradu? Nema. Ima li? Nema. Nema u ovom trenutku. A kako znate što ću da vas pitam? A nema, zato što znam jednostavno da o tome se vodi polemika u javnosti. A kako ćete onda da zasadite? Gde ćete? Naravno da ćemo obezbediti nova mesta za sadnje. U ovom trenutku nema mesta za 1 milion stabala, ali ima mesta za nekoliko stotina hiljada stabala i treba da počnemo sa sadnjom. Videli ste večeras, recimo, počeli smo da sadimo 17 stabala u Karađorđevoj. Ovde je vrlo zanimljiva reakcija moje koleginice sa Radio Televizije Srbije. To je u principu reakcija normalnog čoveka kada čuje ovakvu glupost od jednog nenormalnog čoveka, razumete? Ali moramo da shvatimo u kom smo trenutku. Ne možemo da reagujemo tako kao ovaj čovjek glupa gluposti, valjda će svi to shvatiti. Pravo pitanje nije bilo da li mi imamo mesta za tolika stabla, nego jedna mala analiza. On je rekao za 5 godina 1 milion stabala. 5 godina je 1825 dana. 1 milion stabala za 1825 dana je 547,94 stabala dnevno treba da se posadi. Dakle, 547 stabala dnevno treba da se postavi. Izjava je od 24. januara, danas je 31. januar. Znači da je trebalo da do sada zasade 4384 stabala. To je samo danas. To je samo danas. Tako da, znači, imamo zvanični dokaz, kao da nam je trebao neki, ali ajde sad, evo ako je neko sumnjamo, zvanični dokaz da je Goran Vesić jedan običan lažov. I ovo se nije desilo, ova stabla nisu posađena, što znači da će biti nemoguće da se posade 1 milion stabala za 5 godina. Ja ne vidim razlog da nas neko pravi ovoliko budalama. Posebno me raduje što je ponosan na svoju laž i na svoju glupost.
što je li dodatno pokazuje kakvom se klošaru radi, gospođo, tako je. Tako je. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.